da što se tiče ljudi iz državnih vlasti gde su mi sugerisali da znate kakve se ove stvari dešavaju zadnjih godina, da je svašta se dešavalo, nemojte, kaže ljudi, dok to ne bude sve kompletno, da se tamo to da ne bude posle kasno za sve. Što se tiče država, pomoći će pare onoliko koliko može za igralište, mi raspolažemo cifrom nekom trenutno od 1.000.000 dinara, što od opštine, što tu još neki sredstava, gde možemo odmah da uložimo. Sad, za te pare igralište se kupi, ne može. Mikica, evo i to vam kažem, prodajanu parcelu traži 300 evra za naredne 3-4 godine da mu se plati u ratama koliko kad ima. Znači, to je nekako... 300 evra polado, 100 evra ko što mu namo kupiš djađo. Samo sekund, to se kaže. Ja pričam šta mi je čovek rekao, koliko traži. Mi ćemo da vidimo da li je to realna cena ili nije realna cena. Da li možda kupimo ili ne možemo. Da li smemo ili ne smemo. Zato smo tu. Ovo moramo da rešimo. Problem će da rešimo. Neće da rešimo ni na našu štetu, ni na njegovu štetu. Onako kako narod misli da najbolje tako će uradimo. Zato smo se zvali. Svako ko šta ima da kaže, neka kaže, svako mišljenje će se slušamo. Nećemo i to nikoga štetimo. Ni će da mu uznemo mi,